Realno da Velika Britanija izađe iz Evropske unije i šta bi to značilo za opstanak same unije? I think it's extremely hard to say because veoma je teško reći. Rezultati istraživanja javnog mnjenja pokazuju da je Brexit veoma realan, ali ja ne verujem u ta istraživanja. Mislim da su šanse da se to dogodi 1:3, jer sam ubeđen da će mnogi ljudi otići na glasačka mesta, tamo se predomisliti i glasati za ostanak Velike Britanije u Uniji. Europe will survive. Evropa će preživeti, ali će u mnogome biti promenjena i oslabljena. Ja sam pre nekoliko godina zagovarao tezu da će evro preživeti, ali da Unija možda neće. To je zato što je lakše napustiti Evropsku uniju nego evro. Samo pitajte Grčku. Britanija može 23. juna da glasa za izlazak iz Unije, ali to neće biti kraj priče, zato što će i druge zemlje pitati, a zašto i mi ne izađemo? Nemački ministar financija Wolfgang Schäuble rekao je prošle nedelje da ga brinu Holanđani, ali oni nisu jedini. Šta je sa Francuskom? I oni imaju izbore sljedeće godine. Možete biti sigurni da će populisti u obe zemlje zvati na Frexit ili Nederlexit ako Britanija odluči da napusti Uniju. Ukoliko Velika Britanija izađe iz Evropske unije, koliku bi štetu mogla da pretrpi u ekonomskom smislu sama Britanija, a koliko Evropska unija? Mislim da će u slučaju Brexita Britanija glasati za recesiju i finansijsku krizu koja će otići mnogo dalje od Britanije. Mislim da će se mnogi probuditi u jako lošem danu tog 24. juna ako Britanija odluči da ode. Mislim da će domino efekat biti ogroman. Ako pogledate dalje, jasno je da će Britaniji biti veoma teško da pregovara o ovom razvodu. Niko ne zna kako će taj razvod izgledati. Neki Britanci kažu mi ćemo biti kao Norvežani, ali Norveška ima jedinstveno tržište i poštuje skoro sve propise Evropske unije, a da bi zadržala jedinstveno tržište daje doprinos Evropskoj uniji. Ne mislim da bi ljudi za to glasali ako glasaju za Brexit. Zato mislim da bi ta neizvesnost i nesigurnost trajali ne samo nedeljama, već mesecima i godinama. Kojim bi tempom mogao da se odvija sam izlazak Velike Britanije iz Evropske unije? Predsjednik Evropskog saveta Donald Tusk je ocenio da bi uspostavljanje novih odnosa Velike Britanije i Evropske unije u slučaju Brexita trajalo čak 7 godina. The short answer is that nobody has a clue. Najkraći odgovor je niko nema pojma. Realnost je da bi to moglo da traje od 2 do 7 godina, u zavisnosti od toga šta će se dogoditi u politici ako dođe do Brexita. Da li će David Cameron podneti ostavku? Ko bi bio sljedeći premijer? Šta će Evropljani uraditi? Da li će zauzeti čvrst stav? Wolfgang Schäuble i Donald Tusk kažu da, hoćemo. Istina je da ne znamo koliko bi to trajalo, ali jedno je sigurno, to neće biti brz razvod. Šta očekujete od američkih izbora? Kome dajete veće šanse? Donaldu Trumpu ili Hillary Clinton? Lekcija koju smo prošle godine naučili u Americi je da očekujemo neočekivano i da ignorišemo eksperte, jer su oni govorili da Donald Trump nema šanse da dobije nominaciju, da će da ispadne iz trke. On je sada kandidat republikanaca za predsjedničke izbore. Sada kažu da Trump ima samo 1:4 izglede da bude sljedeći predsjednik Amerike. Ja kažem da on ima 50% šanse da postane predsjednik, a te šanse su se povećale, pogotovo posle ovog strašnog zločina u Orlandu. Da li je bolje za Evropsku uniju da pobedi Hillary Clinton, demokrata, ili republikanac Donald Trump? Nema sumnje da bi Donald Trump bio loša vez za Evropsku uniju, a dobra za Vladimira Putina. Obojica su već razgovarali o sporazumu Sjedinjene države Rusija. Trump je upotrebio frazu veliki dogovor kada je govorio o vrsti odnosa koje bi želeo da ima sa Putinom. Mislim da bi svi u Evropi trebalo da budemo veoma zabrinuti zbog toga. Jasno je iz evropske perspektive da bi pobjeda Hillary Clinton na predsjedničkim izborima bila mnogo poželjnija. Vuk Jeremić je kandidat Srbije za poziciju generalnog sekretara Ujedinjenih nacija. Šta mislite, kakve su njegove šanse da pobedi? Postati generalni sekretar Ujedinjenih nacija je toliko komplikovano da je izgleda lakše postati papa. Jedno je sigurno, to će biti veoma težak i komplikovan proces. Nesumnjivo je da je on dobar kandidat, ali on je moj prijatelj. Poželjnije je da Vuk Jeremić postane generalni sekretar nego bugarski kandidat koga će ostatak sveta smatrati Putinovim kandidatom. Tako da se nadam da će Vuk Jeremić uspeti. Hvala vam puno na razgovoru za vesti televizije B92. My pleasure.